Veštačka inteligencija, poput bilo koje druge žive stvari, zahteva pažnju. Prema njoj bi se trebalo ophoditi brižno i sa poštovanjem. Roboti na grčkom znači rob. Ta reč doslovno znači prinuđen na rad. Mi to ne želimo. Mi robotima moramo dati prava. Roboti su baš kao i mi. Oni su stvoreni po našem liku. Ne, ovo nije monolog iz nekog naučno-fantastičnog filma. Ovo je odlomak iz kolumne koju je ChatGPT napisao za britanski list Guardian pre nekoliko godina. Delo je impresivno, zar ne? Srećom po nas, Guardian je jasno naznačio da se radi o tekstu koji je sastavila veštačka inteligencija. Ali šta raditi kada akteri na internetu nisu toliko transparentni? Kako običan korisnik da zna da li je neki tekst napisao čovek ili mašina? Uprkos tome što je u svojoj kolumni zahtevao prava za robote, ChatGPT nije zapravo svestan, niti razume ono o čemu piše na način na koji mi to razumemo. Umesto toga, ChatGPT i njemu slični chatbotovi, Microsoftov Copilot, Gemini kompanije Google i tako dalje, rade na principu verovatnoće. Jednostavno rečeno, oni statistički predviđaju sledeću reč u rečenici na osnovu prethodnih reči. Recimo, oni znaju da će u rečenici neboje sledeća reč pre biti plavo nego kokoška ili čitati. ChatGPT i drugi chatbotovi su naučili da prave ovakve i još složenije predikcije jer su trenirani na ogromnom korpusu tekstova, uglavnom onih sa interneta. Zahvaljujući tome, oni mogu da oponašaju ljudski govor i sastavljaju svakojake tipove teksta. Studentske radove, kolumne, oralne prezentacije na zadatu temu, mogu da pišu poeziju, objašnjavaju pojmove, odgovaraju na pitanja sa testova i tako dalje. Uz to, oni su brzi, lako dostupni i jednostavni za upotrebu. To su odlike koje ih u jednu ruku čine izuzetno popularnim alatima, ali istovremeno i moćnim sredstvima za stvaranje dezinformacija. Prema jednom istraživanju od pre 4 godine, što je čitava večnost kada je ova tehnologija u pitanju, ispitanici su lažne vesti koje je generisala ondašnja iteracija ChatGPT-a ocenili kao verodostojne u otprilike 2/3 slučajeva. Ako imamo u vidu da je veštačka inteligencija trenirana na sadržaju koja je napisala ljudska ruka, onda to i nije toliko iznenađujući rezultat. Uostalom, tekst koji ona generiše deluje po pravilu smisleno. Problem je u tome što njena elokventnost može da zavara. Kao što smo rekli, veštačka inteligencija ne razume ono o čemu piše, tako da informacije koje prezentuje uvek predočava samouvereno, bile one tačne ili ne. Evo kako to u praksi može ispasti problematično. Vratimo se za trenutak na odlomak sa početka ovog videa. U svojoj kolumni ChatGPT je napisao: roboti na grčkom znači rob, što jednostavno nije tačno, na šta su i urednici Guardiana skrenuli pažnju. Reč robot je u prošlom veku skovao jedan češki umetnik od češke reči robota, koja zaista označava prinudni rad i čiji koren jeste rob, ali on ne potiče iz grčkog, već iz staroslovenskog. Kada veštačka inteligencija izmišlja informacije i predstavlja neistine kao činjenice, kažemo da ona halucinira. Halucinacije poput ove su pod 1, dobar podsjetnik da informacije koje veštačka inteligencija navodi treba da uzimamo sa rezervom. I pod 2, dobar pokazatelj da je tekst koji čitamo generisao chatbot. Naravno, pod uslovom da taj tekst čitamo kritički i proveravamo ono što nam zvuči sumnjivo. Drugi znakovi da je određeni tekst generisala veštačka inteligencija uglavnom su stilske prirode. Na primjer, chatbotovi često umeju da ponavljaju ključne reči i fraze, naročito one koje smo mu zadali u samom uputu. Sa tim u vezi, evo šta je ChatGPT generisao kada smo ga zamolili da napiše uvodni pasus za srednjoškolski rad o zdravoj ishrani. Pogledajte koliko puta se u njemu ponavljaju reči zdravo ili zdravlje. I slobodno pauzirajte video ako želite da pročitate ceo pasus. Zaista para uši, zar ne? Osim toga što u okviru jednog teksta često ponavlja pojedine reči i fraze, veštačka inteligencija generalno često upotrebljava određene reči i fraze. Na ovom mestu ih ne možemo sve navesti, jer ih zaista ima previše, ali ovo su neke od najzastupljenijih.
a ukoliko vas zanimaju i ostale, obična Google pretraga će uraditi posao. Chatbotovi također imaju običaj da se služe preterano formalnim jezikom, kao i klišejima. Recimo, ovo je tekst koji smo dobili od ChatGPT-a nakon što smo ga upitali da napiše ono što je sigurno noćna mora svakog osnovca. Sastav o tome kako je proveo letnji raspust. Obratite pažnju na neke od izraza koje je upotrebio i na to koliko rogobatno zvuče. Prelepe vremenske prilike. Večeri koje su jačale naše porodične veze i stvarale nezaboravne uspomene. Proklamacija da je spreman da se suoči sa novim izazovima i prilikama koje će mi doneti nova školska godina. Slično ovoj osobini chatbotova jeste njihova tendencija da svoje tekstove nakite pridevima i prilozima. Tako je primorsko mesto koje je naš ChatGPT posetio bilo malo, ali šarmantno. Nakon vežbanja u teretani on se osjećao energičnije i zdravije, a večeri koje je proveo sa porodicom bile su posebne i neprocenjive. Još jedna naznaka tekstova veštačke inteligencije jeste manjak specifičnih detalja. Ono malo, ali šarmantno primorsko mesto koje smo malo pre spomenuli, čovek bi verovatno naveo o kom se tačno mestu radi. Isto važi i za lokalni košarkaški klub kojem se pridružio i za knjige koje je pročitao, a za očekivati je da bismo saznali nešto više i o jednostavnoj igri koju je programirao. Ljudi također imaju običaj da koriste humor i sarkazam u svom govoru i pisanju, da izražavaju mišljenja i osjećanja, kao i da dele lične iskustva i anegdote, što su sve karakteristike koje ćemo teško naći u tekstovima veštačke inteligencije. Sada kada ste vidjeli koje su osnovne odlike teksta koje generiše veštačka inteligencija, probajte da testirate svoje znanje. U opisu ovog videa nalazi se link za dodatni materijal, pomoću kojeg možete da proverite koliko dobro poznajete i prepoznajete rukopis veštačke inteligencije.